Radio Indeks vam predstavlja. Dragi moj kume, došao je trenutak da ti kažem ono što mi leži na srcu. Kasno je, znaj, da ti opet stranku oformim, da kampanju novu sa tobom sebi dozvolim. Ti nisi onakav s kakvim sam ja stranku stvorio, ni zaslužen mnogo za uspeh koji sam izborio. Rešenje vrati se. Dugo sam planirao beg od kardinala, mogu da me kunu, ali mi je badava, ni mandat za mandat da vratim neka hvala. I svakoga časa i svakoga trena ti hteo si samo da ti budem sena. Shvatih na kraju ti nisi prava žena. Šešelje, vrati se. Više dobre muzike. Radio Indeks.